Ukoliko prepustimo decu predškolskog uzrasta odrastanju iz ekrane, a bez našeg prisustva, izbora sadržaja i kontrole vremena, posledice su nesagledive za njihov pravilan psihofizički razvoj. Jedna od najgorih posledica lošeg medijskog delovanja je izgradnja stereotipa. Stereotip. Jovana, sasvim posebna devojka od 17 leta. Zanima je Instagram, romantične komedije i mir u svetu. Jovan, 16 godina, sasvim poseban mladić, navija za fudbalski klub Rad sa Banjice. Mileva, vaspitačica 30 godina, voli turbo folk i fudbal. Ja sam dete u predškolskom uzrastu. Moji roditelji su na privremenom radu u galaksiji Vrbov Prut. Ostavili su me na čuvanje najbližim rođacima, Jovani i Jovanu. Njima pomalo smeta što posjedujem nešto veće znanje od mojih vršnjaka. Zato se povremeno pravim da nisam mnogo pametan. I tada mi je lakše u životu. Smrt, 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 smrt. Opet ovi daviš. Šta je sad opet bilo? Pao sam s trećeg sprata. Kako ti je to uspelo? Pokušao sam da poletim kao Superman. Gledao sam ga na televiziji. Ne bih da se mešam, ali deca često oponašaju moći superheroja. Posebno ako im ne objasnimo da oni ne postoje. Eto, to ti je samo zato što nisi držao pravilno ruke. Verovatno si ih ti ovako raširio, a trebao si ovako kao Superman. Si ovako držao ruke? Nisam, ne mogu da se setim. Eto, nisi pažljivo gledao film. Da si pažljivo gledao, znao bi da si sa trećeg sprata skače ovako. U pobedu! Nevolja je u tome što su i roditelji vrlo često nezreli i medijski nepismeni. Šta nam je činiti u tom slučaju? Eto, tako. Ako slučajno niste primetili, mi smo u ovom slučaju roditelji. Ej, Jovane, ajde da ga odvedeš u vrtić, mislim, trebalo je bude tamo, ne znam šta mi bi. Znaš, mislim, imam pune ruke posla, a trebalo je da mi slobodan dan. Pa, što mu samo ne daš mobilni da igra neke igrice, da gleda crtane? Daj mu ti svoj, molim te. A što ja uvek moram da se žrtvujem za dete? Pa ti mu daš mobilni svaki treći put. Jao, ne obe. Digitalno doba ne može biti loše samo po sebi. Mediji imaju i dobre i loše strane. Savremena tehnologija može doneti razne benefite detetu, ali može mu i naškoditi. Tu najveću ulogu imaju roditelji. Zar si mu opet pustio one crtane filmove sa spodobama koje se tuku? Da, pa šta to me fali? Da nemam ugrađen robotski filter za idiotluk. Ovakav crtani film u meni bi probudio strah, teskobu. Pa sve ja moram da radim u ovoj kući. Radenko, sine, sad ću da ti ja pustim neki crtani film. Sve lepo je šareno. Da nemam ugrađen robotski filter za idiotluk. Ovakve boje bi me hipnotisale, uvukle u sebe, teško bih naučio da govorim. Čak i kada je dete napredno, samosvesno, može upasti u medijsku zamku. Meni se to ne može desiti, čekaj, čekaj, vidi ovo.
Ja imam svog robotskog kućnog ljubimca. On može da laje, ciuče i mjauče. Tražite i vi od vašeg roditelja ovakvog ljubimca. Svaki ljubimac je poseban ljubimac. Može vas zvati po imenu i svi će znati da je vaš. Ja hoću digitalnog ljubimca, kupite mi digitalnog ljubimca. Prikazivanje dece u televizijskim i radio emisijama, na ilustracijama u knjigama, na plakatima i drugim vrstama medija ne znači da su ti materijali nužno prilagođeni deci, a vrlo često sve je šarena slika za uvlačenje u beskrupulozni svet reklama. Deca su posebna ciljna grupa za velike kompanije i mnogobrojni timovi smišljaju strategiju njihovog opčinjavanja novim igračkama, modernom superherojskom garderobom, poslednjom generacijom gadžeta. Kupite mi digitalnog ljubimca. Ja hoću digitalnog ljubimca. Ti si kriv. Ostavio se otvoren prozor, produvala ga je promaja. Ma to ti je sve od onih grickalica. Pustila si ga da pojede 4 kese. A šta dete da jede? Pa skuvaj mu nešto pa će jesti. A ti da kuvaš recimo? Zašto bi ja kuvao? Ja nisam domaćica. Ekrani su danas postali savremene babysitterke. Oni usisavaju dečiju pažnju od najranijeg doba. Roditelji njima kupuju svoje slobodno vreme i malo mira u kući. Zato je uloga vaspitača danas važnija nego ikada. Oni medijski opismenjuju i decu, ali i njihove roditelje. Gospođice vaspitačice Milevo, on ne priča. On ne jede. On se ne kupa. Jo, molim vas, sve to sredite za pola sata dok sam ja kod frizera. Evo, Jola će doći po Radenku. Molim bre, ja opet da dođem. Ne, nego ja sve moram da radim. A šta ti lebati pa radiš? Pa evo, ja sam opekla, ja sam usisala cijelu kuću, sve sam uradila, kere iz... Znate kako, zamolit ću vas da odložite termine kod frizera i sve ostale obaveze. Dete imamo zato što ga volimo i zato što mu želimo da uspešno odraste. Pa da, ali mi nikako ne znamo šta da radimo. Teško je odupreti se svim tim ekranima sa svih strana. Kako ja da ne pogledam sve te emisije o modi? O kuvanju, o čokoladama... Jovana, šta to pričaš? Zamislite haos u glavi malog deteta. Ako sam i ja robot suđen... Šta da radimo? Ono što deca vide, shvataju uglavnom različito od nas. Važno je da čujemo decu i da im pružimo adekvatno objašnjenje o svetu izvan i unutar ekrana. Posle toga igrajmo se s njima na starinski način. Deca moraju da opipavaju stvarnost, da znaju za vruće i hladno, oštro i tupo. Ako padnu sa stolice, shvatit će da je pad bolan. Važno je da razmišljaju o posledicama. Ne smemo nikada pretpostaviti da se ono što mi, kao odrasli, očekujemo od medija, televizijskih emisija, članaka u časopisima, podudara sa onim kako to shvataju deca. Mileva, a ja sam mislio da sve vaspitačice samo slušaju turbo folk i ne skidaju pogled sa mobilnih telefona. Bar je tako u većini sapunica koje gledamo. To je predrasuda. Tako je, to je predrasuda stvorena lošom medijskom slikom. A rekao si vaspitačica, a zašto našu decu ne bi mogu da vaspita vaspitač? Da, ima smisla, stvarno. Čitavi programi formirani su za kreiranje ličnosti putem stereotipa. Naprimjer, devojčice vole da se igraju barbikama, dečaci vole da se igraju rata oružjem. Devojčice vole da nose isključivo roze, dečaci vole da nose plavo. Devojčice vole da se šminkaju i da se oblače kao manekinke, dečaci isključivo žele da im se kupe igrice. Iako sam robot, mogu vam reći, nije lako biti dete. Znam da nije, a mi samo treba da se vratimo u detinjstvo i da se igramo onih starih dobrih igara sa našim detetom. Verujte mi, to će značiti i njemu, a i vama. A da li ja mogu da budem s vama dok se moji roditelji ne vrate iz galaksije Vrbo Trud? Ej, zagrljaj! Zagrljaj!